veliki pozdrav svima. Danas idem kod Goce da radimo na nekim novim stvarima oko albuma i svega, tako da Goca kaže, zovi me, napolju sam čistim, ne čujem. Tako da vidimo da li ona stvarno čisti i kako to Goca Lazarević čisti kada ne zna da je neko snima, a pa da, evo je. Pa ne, može ona drugačije nego samo to. Telefon, čekaj da nam snimimo. Goco, šta radiš to? Što pre normalan. Blati metlom kome snima, znaš? Vidim, čisti se sa sve naočarama, naočare. Pa to su mi radne naočare, znaš kako ono konji imaju one naočare. Odavde do ovde, čuti, sad sam pobrkala, ne znam šta je rekao. Goco, ugasi, šta to slušaš uopšte? Kvantnu astrologiju. Ako nastaviš da se krevelje, klepnut ću te s ovim, vojo. Goco, mora da se radi danas, ti čistiš kuću, ništa pesme, ništa... Ovo nije kuća, ovo je... Ja, mene, pa čekaj bre, što... Ugasi bre to. Ne mogu da ugasim, to mi važno. Kako si bezobrazan, šta me snimaš? Kažem. Evo i komšije, sve. Pa da, kod nas ovde, mi smo kod na selu, kad neko prođe, mi se svi okrenemo da vidimo ko je to. Goco, ti si pevačica koja čisti i pere i pegla sve. Sve radim, da mene zovu komunalka. Da se vidi ova metla, ovo sve, da se vidi ovaj Đubrovnik. Pa čekaj, kad je svuda očišćeno, znaš kako, kad svi čiste moraš i ti, a to malo i moji živci čiste, znaš. Jesi ti spremna da radiš nešto oko muzike, oko CD-a, ne samo da čistiš kuću, mislim, moraš što se radi prvi. Radim, nego uvek imamo sad tehničke probleme, sad se baš spremamo da snimimo jedan koncert, live koncert, koji će da bude prezentacija onima koji žele da nas slušaju, onoga što mi radimo, šta smo, ko smo to mi. To je jedan akustik band na čelu sa Gocom, novom Gocom, Zoranom Stojanovićem i još dva člana. To su Nenad i Jelena Ljubenović. I to da ja ne bi sad pričala, to ćete uskoro da čujete, vidite na YouTube. Kažeš naočare radne. Šta su radne naočare? Šta je to? Znaš šta? Znaš, pošto su ovo firmirane naočare, a kupljene pre tvrtka, onda meni bilo žao da ih bacim. I onda one stajale i kad ja njih koristim, ako kad plivam, da mi se bore, znaš šta me briga baš ako ih izgubim, da ne izgubim one nove. Onda kad radim, ako ih razbijem, da ne izgubim one nove. Eto, to su te radne. Goco, leto je počelo, vidimo sve okolo, vidio kako je lepo kod tebe, sve zeleno. I žuto. I žuto. I ja sam jedan... Ma, naravno, ja najviše volim proliće, to je ovako baš za mene najlepše godišnje doba. Ja sam rođena u proliće, kada se sve budi, zaista je taj najlepši osjećaj da se priroda budi, ona nam i daje novu volju, novu nadu, novu... No, osjećaj nekog novog buđenja, nečega novog i lepog. Si vidjela komentara ljudi ispod YouTube kanala, zaista YouTube kanal je postao prava senzacija, mediji pišu, ljudi su oduševljeni, tako da evo, počinjemo polako s YouTube-om da radimo, Goco. Pa što me snimaš ovde kad se vidi, nisam još očistila? Ti je normalna. Treba prvo da očistim, kako će da se udam kad nisam to još počistila, ti si... A treba da se udaš prvo. Pa da, ja. Pa nova Goca, novo sve, pa novi dečko, novo. Dobar dan, dobar dan. Evo, sve komšinski. Mi smo kolegi. Sve komšinski. Ko kolege, pa da. A šta si me pitao, Majke? YouTube kanal je postao senzacija prava. Jao, jeste. Imamo YouTube kanal, Vojče. Ja sam sva važna, modernu trendu, devojka. Pa ja i Voja, ja i ti kad se podelimo po pola, to opet mladi. Da ti kažem, to su ti dvoje mladi. Prosek, kad se izvadi prosek. Kad se prosek podeljeno na dva, to je dvoje mladi. Šta očekuje nas sve tu na kanalu, Goco? Biće kuvanja, biće raznih stvari sa snimanja. Pa znaš šta, pošto... Znaš, ono, baba dala dinar da uđe u kolo, a dva da izađe. Pošto sam pristala da imam taj YouTube kanal, onda šta ću jadnati sa radići ono što ne volim baš često da radim, a to su, između ostalog, te neke kulinarske moje vrleštine i sposobnosti, jer kažu da to publika voli da vidi. Znači, oni su siti nas,
kad smo doterani, kada smo u fulu, čekaj da se ispravim, ja sad malo, što nisam ni u fulu, a ovo mi je isto i radna trenerka, sva sam radna. Šta kažu komšće kad te vide kod se ovdje u kraju kod tebe, šta kažu? Pa zovu me komunalka, evo sad okrenim tamo kameru ovdje komšće. Zovu me komunalka, da. I pitaju me uvek jesam sve završila. Jer ja čistim redom, idem tiki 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 tiki, nije samo moje, nego sve. Znači svačije, kolektivna sreća. Sve što vidim prljamo, da. Zato što nam, što ovo je, manje više svi to ovde radimo i zbog toga nam je lepo. Dobro, Goco, ništa. Ljudi, prate YouTube kanal, ovaj, da ti čistiš ovde još malo. Pa na, i to je deo života. I mi da nešto naravno, radimo poslovo. Pratite YouTube kanal i to sad zavisi od vrednoće Vojina Pavlovića, kad ćete šta da vidite. Ja stvarno, ja s tem nemam veze. Ja sam jedna vrednica, ja ću sva šta da uradim, a on šta budu raditi. Sada si na mene prebacila svoju odgovornost, ovo nije okej. Nije ovo, ali je korisno. Ali je korisno. Ljubim vas. Moja pokojna majka je kad god bi radila, pevala i kaže da je bar ceo zaseok slušao kako ona Zvonko peva. Dok ja recimo retko kad pevam, ali danas je divan sunčan dan i intenzivno, ja kad neku pesmu učim, onda intenzivno razmišljam o njoj i trenutno učim jednu divnu makedonsku pesmu koja ide otprilike ovako. Nazad, nazad, kalino mome, nemoj da odiš po mene. Kaj nas ima visoka gora, neke možeš da ja pomineš. Kaj nas ima visoka gora, neke možeš da ja pomineš. A ona kaže, ke se storam, ja sokol ptica, pak tebe ke dojdam. Gora ke preletim, kaj tebe da dojdam, večno tvoja ke bidam. Kaj tebe da dojdam, gora ke preletim, večno tvoja ke bidam. E, to vidim, ali pojma.